Nevreme koje je prethodnih dana pogodilo veći deo Srbije nanelo je veliku štetu voću i povrću, ali zbog slabe kupovne moći i lošeg prometa cene na Ivanjičkoj pijaci nisu rasle. Prodavci su nezadovoljni jer su, kako kažu, na gubitku, sa druge strane kupcima je roba skupa. Nekada je petkom Ivanjička pijaca vrvela od ljudi, a sada su tu uglavnom stalne mušterije koje su naklonjene zdravim domaćim proizvodima. Ništa nismo povećali cene. Robe ima u izobilju. Robe ima u izobilju, roba stiže sa svih strana. Nakupaca ima. Gde god nađu. Oni se snađu, doteraju i nema to nikakve veze. Samo shvatite. Tamo sve da ubije, opet ima. Još bolje. Svaka će biti. Ovo nešto, ne znamo, nema nekog pravila. Šta se ovo dešava? Pamtimo ona stara vremena. Ne znamo šta je. Ne znamo. Ubilo, ne ubilo, sve ima. Znači, u svakom slučaju vi ste na gubitku. Na gubitku velikom. Bavimo se mi stočarstvom. Pijaca nije pijaca kao što je nekad bio. Što se tiče paradajsa, paradajs je 100 dinara, krastavac je 100 dinara za domaći proizvod. Mislim da to nije skupo. To što ja imam papriku, paprika ide 100 dinara, krompir ide 100 dinara, 60 dinara, ide kupus. Mislim da to je neka pristojna cena. Kvalitet je dobar, cena na pijaci i nekako može se prodati, ali na veliko baš i nije neka cena. Pa borili smo se da bude kvalitet, a cene malo ugodimo i narodu i nama. Eto, sve je onako kako mora. Nismo baš zadovoljni, ali dobro, moram biti. Kako ide prodaje? Solidno. Nekad više, nekad manje, tu je to. Prodaje se, ali nije to sad neka prodaja, da kažemo da može se nešto mnogo prodaje, ali prodaje se, šta ćemo. U odnosu na prethodne godine? Pa, prethodne godine ne mogu bi bila bolja prodaja nego ove. Mada manja je potražnja povrća i manja na pijaci, kao što ste vidjeli, ali nema tolike prodaje. Ne mogu da se požalim, s obzirom na rilje, da je Ivanjica je bolja. Nekako i narod mi dođe, nekako... Dođe mi više srcu nego, ne znam, neki mentalitet naroda je velika razlika. Sve bi u Srbiji bilo dobro kad ne bi bilo uvoza. Bila bi nam sela puna ljudi. Po svemu sudeći, u borbi sa supermarketima pijace gube bitku. Kvalitet proizvoda u drugom je planu kada su novčanici tanki, pa se većina proizvođača sa setom seća starih vremena kada su prodavali sve što iznesu na tezge.